To je ljubav. Pokušat ću da se sakrijem ili pobegnem. Rast u zidovi njene tamnice kao u strašnom snu. Lepa maska se promenila, ali kao i uvek, jedinstvena je. Čemu moji talismani, bavljenje književnošću, nepouzdane erudicija, učenje reči koje koristi oštri sever da opeva svoja mora i svoje mačeve, vedrina prijateljstva, galerije biblioteke, obične stvari, navike? Mlada ljubav moje majke, ratničke seni predaka, bez vremena noć, ukus sna. Biti sa tobom ili ne biti sa tobom je mera moga vremena. Već se vrč razbija na izvoru, već čovek ustaje na cvrkut, ptice potamnjeli su oni koji gledaju sa prozora, ali tama nije donela spokoj. To je, već znam, ljubav. Nemir i olakšanje kad čujem tvoj glas. Čekanje i sećanje. Užas življenja i budućnosti. To je ljubav sa svojim mitologijama, sa svojim nepotrebnim malim vražbinama. Ima jedan ulični ugao kojim se ne usuđujem da prođem. Vojske me već opkoljevaju, horde. Ova soba je nestvarna. Ona je nije videla. Ime jedne žene me odaje.